Čast mi je zadovoljstvo da pozdravim i Radu Manojlović. Rado, dobrodošla u program Radio Flokoteke. Bolje vas našla, hvala. Kako si? Pa evo, malo uzbuđeno, približavaju se novogodišnji praznici, ujedno se priprema i novi album, tako da dosta nekih dešavanja u poslu mi se onako skupilo u ovih mjesec, dva, tako da... Evo, pre par minuta pričali smo baš o tome kako smo i ti i Neša i ja sarađivali na jednom drugom kragujevačkom mediju i kako je tvoja karijera zaista išla jednakim onim koracima, velikim skokovima, što je vrlo pozitivno i vrlo dobro. Pa, znate šta, meni je stvarno jako drago što ste me podsjetili da se mi u stvari svi znamo od pre 7, 8, 9, nebitno koliko, ali zaista ima dosta godina. I ja svakako nikad ne zaboravim svoje početke i znam koliko mi je bilo teško da dođem do svega ovoga. Svaki korak je bio izuzetno važan, i audicija na vašem radiju, kao i mnogo drugih raznoraznih audicija i takmičenja. Zaista mene tata vodio gde god je čuo da sam neko muzičko takmičenje održava. Tako da sve to zajedno kad se skupi, ono, možda ovo sve nije preko noći došlo, svakako. Da, tata je sigurno imao sluha, nije džabeta. Tako je. Tako da je to nešto što sam ja ono od uvek samo to znam, samo to volim da radim, i zaista sam se mnogo trudila i mučila, i tata i ja. I eto, nije baš preko noći došao ovaj uspeh, da kažem. Kako si ti zadovoljna svojim statusom na estradi uopšte? Pa jako sam zadovoljna. Jako sam zadovoljna pre svega zato što jako srećna sam što moja karijera baš ide onako kako sam ja od uvek maštala i kako sam od uvek želela, a to je karijera ne skandal majstora. Znači, ono, ne osvanjavanje na naslovnim stranama, tako je, zbog, eto, bud zašto ili pošto po to, po svaku cenu. Mada pokušavaju. Pa dobro, to je, znaš šta, ima tu razlike. Zanimljivo je i dobro je ako o tebi sami novinari pišu, ako ti im ne daješ povode, nego ako si toliko zanimljiv, pa oni sami tako nešto izmišljaju i stavljaju za naslovnu stranu, to je onda dobro. Ali kažem, generalno ja kao ja nisam, ne volim skandale i ne volim da se tako glupiram i da se svađam sa koleginicama, ne bih li došla na naslovnu stranu. Tako da to nije moj put, moj glupo je reći idol, jer nikad nisam imala idole što se tiče muzike, već moj idol je moj tata, a što se tiče pevanja, konkretno, najviše sam volila Dragana Mirković i Silvana Ormenović, tako da su to neke karijere koje sam ja želela da imam. Evo, pri kraju smo 2011. Malo da rezimiramo, kakvi su tvoji utisci ovoj godini, da li si ispunila sve svoje planove? Pa i više od toga. I više, znači 2012. Niste očekivali ovaj odgovor. I više od toga, zato što je 2011. tako počela vrlo, vrlo, vrlo uspešno za mene. U februaru sam dobila Oskar popularnosti za folk pevačicu godine u Sava centru, što je za mene veliko priznanje. Budući da Oskar popularnosti, ne znam kako je to bilo prethodnih godina, ali znam da je ove godine samo publika glasala, da je postojalo ne znam koliko, sam vrh naše strade je bio u top 10 i da je publika izglasala mene, što je meni stvarno mnogo, mnogo velika čast na početku karijere. Tako da je sve to super, super počelo i evo, završit ćemo ovu tekuću 2011. kako i doliko je kako smo i počeli. Nadam se da će to biti isto pobednički u istom stilu i izde se novi album kroz par dana, tako da kako smo počeli, tako završavamo. Ja ti želim stvarno puno uspeha u narednoj 2012. godini i normalno da se vidimo kod nas u studiju Kraljevi.